Pogubio noge. Pogledaj mi noge. Rekao sam ti, to ti je zbog nedostatka kiseonika u zatvorenom prostoru i svaki... Je, to je pao, bre. Ja imam bolove u nogama, isto. Bez šale. Da, okay, to se razbio. Ja, to mi je problem. Ja imam isto to. Evo. Pojavilo mi se skoro. Ne znam što. Ne, bez zezanje. Ovo su moje ruke. A to modrici same izgleda. Pa, to... Ne, to je od vatanja, tako da držim. Baš je glupo. Baš je glupo što ovako izgleda. Pa, to je moj problem. I mene te razumijem. Čega imaš te modrice? Ja. Dobro, pametno dosta, okej. Okay. Da ga ne nateže, da si nevasa, da ga ne vatamo. Stvarno ne bi volio da imam na sebi ovo. Baš je glupo, majka. 4-6. Kapiram. A samo još jedna velika stvar, ovde mi je tek užas. Ovo će proći svaki dan, ovo je smešno. Mislim, vidi palac i ovo, gdje se sreći, znaš, nebitno, stvarno me ne boli, evo, hvala Bogu, ali ovde me boli unutra i baš je bez veze. Mogu da razumem i koliko tu isto nju boli, ali ovo je stvarno bez veze. Ti si meni to rekao sada u sobi. Ne, ja sam sam... Ja nisam očekivala, iskreno da ti kažem, poznavajući te, da ćeš ti da se popneš na sto i to pokazati celoj kući. Ne, ja to nije normalno. Ne, ja pokazujem samo da meni ovo... Ne pričam za tebe. Ne misli da pričaš, nego ti ja kažem, poznavajući tebe, s polja. Ne, namjerno sam... Ti ovo sada što si meni prišao, ja sam se rasplakala, odmah reka da sam stala. Niko, ništa ne pričam s tobom. Nikada ne bi, glavu bi stavila, da ti nikada ovo sada ne bi ustao, skinuo se u gaće. Na crni sto stao, što znači prošetao se i svima pokazivao svoje modrice. A šta je loše? To ne da je loše, to nije normalno. To nisi ti. Eto, prosto ti kažem, to nisi ti. Ne, ja samo hoću da kažem da je meni... Moje mišljenje je da to nisi ti i da ovo ovde više definitivno nisi ti. Ja mislim. Dobro, ja sam mislio... Žao mi je, ali ja sa ovakvom čovekom nisam 13 godina živao. Sa ovim ovde što ti radiš, ja sam se popio da kažem da je ovo, da ovako ne treba da izgleda čovjek od 46 godina i da je jako glupo što... I nije koliko. I ovo uopšte nije bio bazirano na tvoju... Ja ne kažem, ali ja sam sa tobom provela mnoge godine. Nema veze. Ja sam samo pokazao... Ovo nije normalno što radiš. Ja mislim da baš je normalno i da baš treba da se... Imaš puno pravo. Da ovo ne treba da se dešava nikome, ni napolju, ni unutra. I nema veze sa tobom. Ti biješ to unutra, meni je i unutra ovako. Ja od sinuć bijem unutra i to je moje pravo. Ja ovo nema veze s tobom. Ovo je performans, samo da pokažem... Tek to je ludilo da u ovoj situaciji radiš performans, iskreno da kažem. Da, zato što možda napolju će da milioni, možda nekih, možda 100 ljudi će mi značiti, neće vidjeti ovo kako treba. Nič, onda mogu za večeras da ga stavim. Nijam ako je ovo. Da se ne dovodi tu situaciju. Ja sam, da, ne. On je mi rekao, vate me 100 puta. Ne, to je njegov problem, modrice su njegov problem. Šta je izneto vama, šta ste ovdje radili, ovo je najdužo moguće. Ne, ovo je baš nešto što želim da pokažem. Ne, ja mislim da je to uzrok. Da je jako ružno. To su posledice. I da su mogli da budu mnogo, mnogo gore i da ne pričam, ne znam zašto se znaju. I dobro dok se na tome stane. Naravno, kao i njemu sad što tako ide i ovo nije normalno. I evo, zato ja, evo. Ja apelujem na sebe. Evo, Marki je isto, ima porukama. Ko god je do nas, vestane? Ma nije do vas, ja sam. A u što je porukama? Ostavljaš što? Niste vi uopšte niko, ja samo... Ne treba nikoga u ovu situaciju. Ne treba ovo da bude. Ne kažem, ljudi, nemoj da mi radite ovo. Znam šta si rekao. Ja sam rekao, ne valja, brate, kunem ti se. I svi što su gledali, neke budem blurovan koliko god hoćeš. I kako god hoćeš. I u kućama, i u ovamo, ne treba ovo da se dovodi ovako nešto. Hvala Bogu što me ništa od ovoga ne boli. Kunem vam se, boli me ovdje unutra, me boli i nju verovatno. Ja ovo ne osjećam više, stvarno. I ništa ružno ako neka bude da sam prolupo. Ali ja mislim da ovo je jedna od pametnijih stvari što sam možda izrekao zadnjih dva meseca. Što se mene tiče, da. Ništa, to ja se izvinjam ako je ružno izgledao. Ne, super, ti reču u treningu, svi vidim vežu. Jel ima neko da ne slušalice? Znači, probao